kada si se bacio na razbojnika pa dobio metak u nogu? Ili te roknuo bezbol palicom po glavi, a? Ne. Jel ne fali ti ništa? Ništa. E, viš, meni fale pare. Tebi ništa, a meni pare. Moje pare opljačkali, a moje obezbeđenje dođe posle 2 sata i zavija ovde. O, o, o. Pa, ovaj... A je li bila policija? Bila je policija. Pa jesu uhvatili nekog, mislim, na koga sumnjaju? Na mene. Uzeli su mi otisak prsta ovak. Ko je uzeo? Albert Einstein. Zaposlili ga u mesnu policiju, pa i on sumnja da sam sam sebe opljačkao. A ovaj, a zašto? Pa rekla mu moja žena. Au. Ovaj, a kad se to dogodilo? Pa tad, kad si ti kresao neku drocu tamo, tad se desi. Molim? Pa sam joj ti me pustilo tamo da se izležavaš na krevetu da, ko prasac, da mi doneseš pare. Ali gazda... Šta sam ti rekao da mu kažeš? Pa kazao sam. Gde su pare? Rekao sam sve od reči do reči, kao što ste me učili, sve. Čekaj, dao pare. Evo vam spisak. Pa onda stavite malo prst na čelo. I sve. A on? Izvrte se. A? Prevrnu očima i pade ko pokošen. Jeli, molim te. A da. A da, da. Od svadbe ništa, svadba propala, pa taja propala. Konobar i ja ga nosili u kući, onako na krkače, eno ga sad leži na krevetu, ovaj, pod strogim lekarskim nadzorom. I šta kaže? Infarkt. Šta bre infarkt? Pa lekar kaže, ovo je infarkt. Ma šta kaže, patak bre, pusti lekara, patak šta kaže? A pa, njemu je ovaj lekar zabranio da govori. Znači tako, opet nisi obavio radni zadatak. Pa gazda... Opet ništa. Pa bojio sam se da ne umre. Malo zakluto čovek očima, malo se pručio. Pao je gazda ko sveća stropo što se... Pao glavom na parket, a? Ili se tu naša prigodna fotelja, pa se onako strmopizdio u nju, a? E, ne, ne, na fotelju se strmopo... A ona baš bila tu iza njega, ja? Iza njega! Pa gazda, zar vi mislite da je on to... Mislim, mojko, mislim da od tebe nikad biti ništa neće. Svako od nas ima mali mozak. Ali ona, duša moja, radi u paru sa velikim. Moraš imati veliki mozak, a? Gde tebi, dušo, veliki mozak? Misliš tu? Misliš, a? Znaš ti šta naš čovjek može sve da uradi samo da ne vrati dug? Znaš? Pa lekar je rekao da može da umre. Pa može da umre! A ne može da vrati dug, preće i da umre. Preće da pristane da dobrovoljno ga sahrane, nego da vrati dug. Ma i vi, molim. Kakav vi, kakvi bakrači, bre. Ja imam pre njega da umrem, bre, i ti ćeš pre njega da umreš. Možeš vi da poumire. Ha, da, doće neka nova, mlada pokolenje, eh? A današnji dugovi neće biti vraćeni. Ti razumiš, razumiš? Razumem. Pa što mi dolaziš onda prazni šaka, bre? Pa nisam praznih šaka, gazda. Daj spisak. Ajde, daj. Izvolite. Za Patkovo zdravlje ću se ja pobrinuti. A ti da preuzmeš ovoga. Drži. Sad imaš voži do tamo i sad nazad. I 5 minuta da uzmeš pare. Evo da imaš benzin. To su i posljednje pare. I nemoj da mi se vraćaš praznih šaka. To je jasno. Pa nisu prazne, gazda. To što ti je glava prazna, to sam se navikao. Da mi se sa terena vraćaš prazni šaka, to ne dolazi uopšte. Šta ti je? Ček, izvolite, gazda. Kako ček? 3.500 dolara. Pa nisam praznih šaka. Nadonosio se, švajcarska banka. Ko ti to dao? Našao sam. Gde si našao? Na podu. Na podu? Pa onda kad ste mi poslali poruku da ste kod gospodina Ljutića. Skrati, skrati, hajde. Pa ništa, ja odem tamo i vidim vas nema i krenem kući i pogledam na podu bačen ček. Bačen? Da, ispušten, leži dole. I ja ga uzmem i pogledam kada ono dolari, ovaj, 3.500 dolara. I ti ček u džep, a? Jeste. Bravo, ko svaki pošten nalazak.